Gledate nedeljni TV magazin Planet, ekipa koja realizuje za vas 21. izdanje nalazi se na mestu gde slobodno možemo da kažemo u kolaju tračevi, a ja ovoga puta neću tračati sam, u tome će mi pomoći Goca Trža, naravno. Gocu, pozdrav tebi, dobrodošli u Planet. Pozdrav i tebi, ginekolože. Pa nećemo da tračamo danas, ja nisam inače trač lik. Volim onako da opendrečim pomalo, ali onako ženski u ovim salonima, mislim da je to sasvim normalna stvar, nema tu ništa loše. Mislim da nećeš provaliti onu bubicu koju smo tamo uštekali. Neću, verovatno, da. Odlično. Reci mi, povod za tvoje gostovanje u Lazarevcu, odnosno povod za ovu priču, jeste gostovanje do koga će doći 27. 29. to je petak, 29. 29. jeste, 29. petak na otvorenim bazenima. Ja stvarno dugo nisam bila u Lazarevcu. Nisam imala solistički koncert, čini mi se od TAP 011 još. A ovde sam svakog meseca, bar jednom, pošto se šišam ovde kod Senke i kod Dejane u Hair Clubu, od 99. godine. Znači, ja sam Lazarevčanka pola, a pola Beograđanka. Goca će nam reći par reči više u vezi sa samom organizacijom koncerta. Pa, moj drugar Deki, koji je inače vlasnik sa svojim suprugom, ne, u stvari, Seno, ti si vlasnik, da, a on ti je radnik, dobro, izvinavam se, to mora ta hijerarhija da se zna, se dosetio stvarno da se uposli oko toga, pošto smo mi dugogodišnji prijatelji, a generalni pokrovitelj ovog koncerta i sponsor, to je GP Motors, koji otvara uskoro salon fenomenalan Renaultovih i Dačinih vozila, i Goca će uskoro da vozi jednog Renaulta. Ura. Tako da, biće, ja mislim, to jako dobro. Biće to jako dobro, biće fenomenalan stage, biće odlično zvučenje, to je jako važno. Mislim, za nas, naročito, publika možda, većina neke obične publike, njima je dovoljno 2 kutijice da malo bolje rade. Međutim, kada ja stanem na stage, meni je stvarno potrebno da ovo zvučenje, ja dolazim sa kompletnim full bandom, tako da će biti živa svirka, bit će svašta. Samo ako izvedem striptiz, to bolje. Reci mi, da li će se pojaviti neko ko će otkupiti sve karte? Nadam se da neće. Nema takvih više. Hvala Bogu. Radim jako puno, stvarno. Bila sam ova 4 dana prethodna na snimanju serije Selo Gorija, Baba se češlja. Pa dobila sam jednu ulogu, vrlo značajnu, tako da ću... Nećeš ukrivati detalje? Neću, ne. Pogledajte tamo, ja sam u 3., 4. i 5. epizodi ovog 3. serijala, bit će vrlo zanimljiv. Suzana Mančić je bila u prvu. Da, ali ja imam mnogo više teksta i mnogo zahtevniju ulogu, vrlo nezgodnu ulogu imam. Hoćeš da kažeš da Suzana možda ne bi mogla zapamtiti? Ne, naravno da ne, nego samo je malo obimnija uloga, čini mi se, što se tiče teksta. I dobila sam stvarno veliko poverenje od Radoša Bajića da poverujem je vrlo značajnu ulogu. Otkriću samo da ću igrati vrlo značajnu ulogu u životu sina Dragana. Reci mi ovako, ti si za potrebe snimanja novogodišnjeg programa Seke Aleksić snimila sa njom pesmu Crno i zlatno, kasnije si otpevala duetsku pesmu sa Miroslavom Milićem. Da. Da li postoji nešto slično u tome u planu, neki narodni? Ne. To je izlet jedan onako, mislim, pre svega to je zezanje, njen show program je bio super zezanje. Glavobolja od vina, a nigde aspirina, sinoć bila sam sa tobom pijana. Smo već pomenuli Seku Aleksić, nešto što je aktualno ovih dana, jeste njen sukob sa Jelenom Karleušom. Ja to ne pratim, sreće uopšte, ja ne čitam novine, da ti kažem, gledam dečije televizije, čitam scenarija i radim koncerte, uopšte ne bavim se žutom štabom. A imala si neki sukob sa Karleušom? Ja nemam nikad ni sa kim sukob, ja sam uvek kažem ono što mislim da je to sasvim normalna stvar. Sad što to nekoga uvredi, jer sebe smatram mnogo kvalitetnijim nego što zapravo jeste, to nije moj problem. Ona više od kolača voli ukus dobrog trača. Ona više od kolača voli ukus dobrog trača. To bi bilo to još samo da te pitamo da li je tvoj muž dobro. Pošto je bila pre par meseci neka priča o programu da je imao neku nezgodu. Ne, bio je bolestan jako. Ne, sad je okej. Već od marta meseca je sve u redu. Po koji put su vas mediji razvili? Ja mislim da su nas do sada samo jednom razvili, ali posle ove uloge u Selo Gori verovatno će nas razvesti tek. Ali mi se ne damo, eto i dalje. Bijemo se, mislim, svašta nešto, ali se ne damo. Način na koji se tako brzo smršala?
Pa, znaš šta, ima nekoliko vrlo bitnih stvari. Pod broj 1, prestala sam da dojim dete, sve žene koje su nekada bile trudne i dojile su bebu, znaju kako to izgleda dok dojiš dete, onda si kao mečka i jede ti se non stop. Pod broj 2, pila sam tablete za ubrzavanje metabolizma i pod broj 3, prestala sam da žderem, naravno. I da vežbam, počela sam da vežbam. Ne proklinjem te ja, ova bela postelja ti oprašta, nebo neće nikada. Ne proklinjem te ja, ovo srce te zaboravlja, al ne i sveta nedelja, Bog te zna. Ne proklinjem te ja, ne proklinjem te ja. Nemam tremu. Daj bre, mali ne zajebavaj nego radi, ajde. Šta, kakav tremor?